Pozdrav ljudi, evo mi smo se vratili iz Grocke, znači joj crkla sam sad, mi pobegla mačka napolje pa sam je jurila, samo sednem 5 sekundi, pobeže, ima tamo rupa na ogradi, onda tamo izađe na njivu i onda moram da idem okolo da je jurim pa mi pobegne u šumu, znači sve je rupe naučila gde, mora da se zapuši ta ograda više. Mi smo se vratili iz Grocke, kameni sad ode do prodavnice, pošto nismo imali vremena, ovaj čovjek što vozi je žurio, žurio je da nešto drugo obavlja, ima još neku vožnju, valjda nemam pojma ni ja. I kupili smo, znači ono što nam je ova jedna donatorka koja nije htjela da kaže, znači nismo uzeli povodac za Lea, zato što su bili svi platneni, nikakvi, i nisu imali četku u pet shopu za njega. Znači, uzeli smo, kako se zove, što smo obećali, znači hranu za mačke. Ovo je 10 kila džak premil. To je najjeftinija hrana, znači ona je, džak je 2400. Pesak sam našla, Cat Leader. On je koliko 400 i nešto, ne mogu se setim koliko. Znači, uzeli smo po 4 pakovanja, dve ove. Znači to, uzeli smo za koke još jednu hranilicu i uzeli smo za pesak, ovo što sam našla jeftinije je u plastici, znači ovo smo platili 5600, znači zajedno sa ovom hranilicom, oko 6400, izvinite, zaboravila sam, 6400, znači tu su dve kadice. Ovo je sve za mace, za pesak, znači i za, ovo sam dve kadice uzela za piliće i pačiće, jednu sam uzela da mogu da perem veš, kako se zove, na ruke, pošto mi je ona mašina crkla. Ali eto, uzeli smo, znači, ovaj pesak za mace. Znači, on je 400 i nešto, jedna od 5 kila, jedna ova od 5 kila. Znači, 1, 2, 3, ne mogu sad, ne znam da izračunam, ali oko 10-11 hiljada smo do 12 možda potrošili, znači na ove sve stvari. I 1200 sam platila prevoz do Grocke i nazad. Znači eto, to je od te donacije što smo dobili. Ja sam crkla, znači nosili smo sad ovo. I to je znači, eto, znači te posude, ovo je jeftinije u plastici. Po 500-600 dinara, 600 i nešto dinara su ove posude. A dok bi recimo u pet shopu one posude koje kažu kako se zove da su za mačke, za pesak, em što nisu dobre, što su plitke, što mačka razbaca, znači mački kada stavljate pesak, treba uzeti duboku posudu. Znači treba staviti duboku posudu i sipati više džakova peska. I onda se, kad one piške i kake, onda se to ne lepi, nego može lopaticom odmah sa vrha da se pokupi i mnogo je lakše za čišćenje. Zato sam uzela, znači, evo vidite koliko sam uzela ovih posudica. Znači, tako da, to su dobre posude i to ću ja sada rasporedim po kući da sipam po dva džaka. Znači, treba još peska, ovo nije ništa koliko peska treba, ovo će biti dovoljno za mjesec dana sve ovo. Da rasporedim, znači peska treba mnogo uzimati za mace, jer one stalno kake i piške. I nisam našla, ovaj Cat Leader je dobar, ali onaj plavi Cat Leader pesak je najbolji pesak. Znači od svih peskova koje sam ja do sada za mačke probala, plavi Cat Leader je fantastičan, on onako zgrudnjava i sve, ovaj ne. Ovaj Cat Leader, on je super absorbent, ali ne pravi grudvice, znači ne znam kako će, kad se čisti, valjda se samo zalepe kamenčići. Tako da, bolje išta nego ništa, znači nije bilo drugog, taj sam uzela i to je to za sad. Eto tako, znači baš sam se umorila, baš smo bili u žurbi, u jurnjavi, tako da eto. Ovo za piliće da vam pokažem, znači evo kako izgledaju ove posude, znači to je sve, samo da sklonimo poklopce, vidite kakve su to posude za pesak, znači mnogo su bolje nego ovdje se ove drške zatvorile,
Ajde, izvlači se, vidite kako je to dobro. Znači, e, treba da bude dublje, da maca može da uđe, da obavi nuždu i, znači, ovako, ovo ćemo da stavimo na nekoliko mesta u kući, pošto svaka voli da ima neku svoju stranu sveta i ove velike, to sam uzela za piliće, za sada, ovaj, i za pačiće. Znači, ali ćemo to posle iskoristiti, posle još kad porastu koke i pilići, da se stavi na još mesta u kući za mace. Znači, i ovo smo uzeli jedno za pačiće i piliće, to ćemo sada i stavimo u tu veliku. Ovaj, i, a ovo mi je prošli put ispalo, ovo za kantu što sam uzela prošli put. Samo da stavim na kantu za zalivanje. E, evo ga, to je to. Vidite, znači prošli put sam uzela kantu za zalivanje i to je otpalo i sad sam ga stavila. U, opet sam uzela u toj plastici i znači vidite koliko to sve, svega ima. Tako da ove posude su uvek korisne, znači super su, super su, evo, Frigo Box 20 litara. Znači to je stvarno dobra stvar i ovo, znači za piliće i pačiće, ja mislim da ih stavim sad u ovaj veliki. Da ih stavim sad u ovaj veliki, imaće više mesta, lakše za čišćenje, ona kartonska kutija u kojoj se nalaze mi je propala skroz. Znači, eto, to je od donacije, znači nekih 12.000 smo potrošili, inače donacija je bila $200 za to. Ostatak novca ću ostaviti, pošto će ovaj premil džak mace pojesti za 10 dana, ostatak novca ću ostaviti za hranu za mace. Znači nekih još 7-8 hiljada koliko je ostalo. Znači to eto tako da kažem, znači kako je bilo. Joj, crkla sam. A inače, tri donacije sa Western Uniona ne mogu da podignem. Moram da sačekam 7 dana, znači nemojte povlačiti donacije vi koji ste poslali, moram da sačekam 7 dana da prođe, da Western Union otkači, zato što sam imala, otkoči, jer sam imala 3 donacije sa različitih krajeva sveta, znači i oni odmah zablokiraju to i onda mora da prođe 7 do 10 dana da oni to otkoče. Znači, ako ne bude nešto u redu, znači ja ću vam javiti, nego sačekajmo da otkoči Western Union i onda će valjda sve biti u redu, znači. Jer oni uvek nešto zezaju, znači to mi je i prošli put bilo kad sam imala 3 donacije u isto vreme i četvrtu sam dobila i zakočilo je i onda žena morala da šalje nekim na neki drugi, na Manigram ili Riju, ne mogu da se setim tačno. Nisam mogla da podignem ono. Tako da znate, ja sam se skuvala, crkla sam, znači vukli smo ovo od dole. Sad ću ja to da unesem polako. Kamen je otišao do prodavnice i eto ljudi videli ste znači šta smo uzeli. Nisam mogla u Grockoj da snimam, jer smo išli brzinski, bukvalno ovaj čovjek nas je požurivao, mora on da ide negde. Kaže danas su zadušnice, pa valjda da li ide na groblje ili ne znam gde. Ali u svakom slučaju, ili ima neku vožnju, nemam pojma šta je u pitanju, ali nije mogao da, da nas čeka, kako da kažem. Žurili smo baš, jel da sam sad snimala sve, znači, to bi bio problem. Tako da evo, da vidimo samo grašak, pošto znam da je onaj pustio, evo i ovde, vidite kako brzo pušta ove mahune. Znači, bit će ga dosta, evo ga i ovde. Znači, evo, juče ovde nije bilo, ovo je preko noći poraslo. Evo, vidite, mahunice graška. Znači, to je super, bit će dosta graška. Koliko ima cvetića, toliko će biti graška, a ima puno cvetića. Znači, grašak je super. Ovde mogu sigurno neki kilo graška da uberem, odavde. Eto, tako, ljudi, ja moram da sednem. Nešto mi je, mnogo mi je vruće. Mnogo je velika sparina, padala je jutro s kiša, a sad je vruće i sparina je sve, znači isparava. Ja sam se natrontala, presukla sam se za Grocku i haos totalni. Tako da ljudi, eto, snimila sam
šta smo uzeli, znači ispoštovala sam donatora. Ostatak novca, znači, ide isto za hranu, za mačke, za sad pesak. Koliko je sve ovo moglo, znači nije moglo više u gepek da stane. Nismo više mogli da donesemo, nije bilo više ovog cat lidera peska. Ovo smo uzeli džak i to je to. I ovo sam još jedno uzela, ovu hranilicu za pačiće i piliće. Trebaće. Ona je, evo, ona je najjeftinija, ona je 120 dinara. A na internetu, kad sam gledala, znači u ovoj plastici je jeftinije, a na internetu kad sam gledala, ispod 800 dinara nema ovo plastično, vidite. Ova hranilica za piliće. Eto tako, ljudi, ljubim vas, pa se vidimo večeras u live-u. I hvala donatorima na podršci i što ste nam pomogli. Znači, hvala ovoj ženi koja je poslala ovu donaciju isto za Mace i za Lea, ali eto, nismo uspeli da nađemo odgovarajući povodac i četku. Eto, to nije bilo u pet shopu ovom. Ljubim vas puno. Pozdrav. Vum.